došli. Zajedno smo i ove srede. Da bolje razumemo današnje događaje, u tome će nam pomoći glavni odgovorni urednik lista Danas, Dragoljub Petrović. Među nama, ovo su teme dana. Krizni štab u Srbiji, politika protiv struke. Ko je pobednik? Ja mislim da se ovi drugi prosto možda i plaše šta će biti da ne dođu na neku, ne znam, crnu listu i tako dalje. Jer ovde vidimo šta može da uradi vlast čoveku na koga se prosto ostrvi. Slučaj Pandorini papiri, ćute tužilaštvo i sudovi, u Crnoj Gori predmet već formiran. Ono što je važno je da smo mi našli neke podatke koji bi zauvijek ostali skriveni od institucija, svih institucija sistema, jer se oni nikada ne predaju u zvaničnim registrima, kao što je recimo taj dokaz u tome da je Đukanović konačni vlasnik trasta. Tragedija porodice Đokić u nastavcima u medijima. Čemu ta nekrofilija? Moje mišljenje je da pažnja javnosti ka ovakvim temama ne bi bila toliko prisutna da ne postoji pažnja medija. Fenomen uskih zgrada, novo srpsko urbanističko čudo. Svako može da gradi kako želi, a ne postoji kontrola toga kako urbanističko planiranje izgleda u Beogradu, u Srbiji pogotovo. Zato se dešavaju te pečurke svuda okolo i raste i kapital zapravo diktira kako izgleda naše okruženje. Rampa spuštena, ali se pruga prelazi. Svi pričaju o snimku nesreće kod Vreoca. Mogu li penzioneri tužbama da vrate penzije koje smatraju otetim? U temi pitamo i hoće li Novak Đoković zaigrati na Australian Openu i hoće li ga vakcinacija omesti u tome. Da li je krizni štab u krizi? Dilema je u javnosti već mesecima. Uprkos alarmantnoj epidemiološkoj situaciji, nisu donete nikakve nove mere. Zbog toga je javno istupio epidemiolog Predrag Kon, koji je rekao da je medicinski deo insistirao na uvođenju restriktivnih mera, kao i da ne zna zbog čega nisu uvedene COVID propusnice. Stav medicinskog dela kriznog štaba bio je jasan. Uvesti COVID propusnice i ograničiti radno vreme do 17 sati za sve delatnosti koje nisu esencijalne. Njihovi predlozi ponovo nisu uslišeni. Insistirali smo zato na tome da se javno objavi da smo bili za uvođenje restriktivnih mera. Tražili smo obaveznu vakcinaciju za zdravstvene radnike i zaposlene u javnim službama. Ja lično sam uradio sve, molio sam da me opozovu ako im smetam. Gubimo energiju na rasprave. Odlaganje mera je, po mom mišljenju, pogrešno razmišljanje. Jedina stvar oko koje su se usaglasili predstavnici ekonomskog i medicinskog dela je neophodnost vakcinacije. Za članicu kriznog štaba Dariju Kisić-Tepavčević nijedna druga mera nema alternativu, a unutar ovog tela, prema njenom mišljenju, nema nikakvog sukoba. Nemojmo sada da skrećemo pažnju na nešto drugo, niti postoje bilo kakvi sukobi unutar kriznog štaba. Takav je sastav kriznog štaba da su tu ljudi koji sagledavaju različite aspekte uticaja bolesti. Tu je uvek razmena mišljenja sa različitih aspekata. Nakon istupa doktora Kona oglasili su se i predstavnici struke. Virusolog Šekler je izjavio da je ponižavajuće što medicinski deo ne uspeva da se izbori sa ekonomskim, te da bi on na njihovo mesto odavno napustio krizni štab. Ovo im je sad zaista prilika da izađu i da kažu: u redu, vi izlazite kao ministarka i kažete doneli smo odluku, a posle tek onako usput da se oni nisu složili. Ako je to tako, ako se nije složio medicinski štab, ako mi vama ne trebamo, onda hvala lepo i doviđenja. Strah je razlog zbog kojeg se većina predstavnika medicinskog dela kriznog štaba ne odlučuje na radikalni iskorak, smatra Trebješanin. Većina tih ljudi je, ne kažem svi, zaista ima tu sigurno časnih, poštenih ljudi, koje je vlast tu dovela i koji ipak će da progutaju čak i ovo. A onda, znate kako je, ja mislim da se ovi drugi prosto možda i plaše
šta će biti da ne dođu na neku, ne znam, crnu listu i tako dalje. Jer ovde vidimo šta može da uradi vlast čoveku na koga se prosto ostrvi. Uprko sadašnjem neuspehu, Koni istakao da će on i njegove kolege iz medicinskog dela kriznog štaba biti branioci javnog zdravlja do kraja i da će nastaviti da se zalažu za restriktivnije mere. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Ima li Srbija uopšte i dalje krizni štab i čemu on služi? Eto, neka to bude prva od tema o kojoj ću danas razgovarati sa Dragoljubom Dražom Petrovićem, glavnim i odgovornim urednikom Lista Danas. Dobar dan i dobrodošao. I kako ti gledaš na ovo što se desilo na toj sednici kriznog štaba juče, kada premijerka kaže nikakve nove mere nismo doneli, ali javno prizna da je to protiv volje lekara koji u tom kriznom štabu sedi? Je li on ukinut? Mislim, praktično. Mislim, to je neka, rekla bi se, ono, vekovna borba između medicinskog i političkog dela kriznog štaba. Mi se čini da to postoji od početka epidemije, s tim što su na početku bili malo usklađeniji, dok to još nije buktalo kako bukti u ovom trenutku. I očigledno da postoje te dve struje kriznog štaba. Jedna koja je struka, a druga koja nije struka, ali ovi koji nisu struka, oni tu vode glavnu reč. I očigledno da je to da premijerka zastupa interes vlade u smislu da ne napravi nešto što bi izazvalo bunt kod određenog dela populacije. Kao što znamo, toga je bilo prošle godine u julu kada je, doduše, tad predsednik Vučić najavio onaj lockdown. Da. Pa je nastao rusvaj po Beogradu u kome su učestvovali ono, od ovih građanskih aktivista do ultradesničara i znamo kako se to završilo. Jesi u pravo. Ovo jeste bitka koja traje praktično od samog početka. Čak se sećamo i onih prvih mera koje su bile, eto, tražili ste mere, evo, dobit ćete mere. Međutim, i sam si rekao, kad god bukti, a sada bukti više nego ikada ranije, ipak se nešto radilo. Ipak smo negde kao građani imali utisak da država vodi računa o tome da se ova epidemija kako tako suzbije. Je li imaš danas takav utisak? Pa sad imam utisak da je država prepustila građane epidemiji. Odnosno da građani imaju tu nesreću da je država do sada ispucala sve moguće mere, sve moguće lockdownove i zatvaranja. I da sad više ne znaju ni ekonomski kako bi to podneli, na primjer, ugostitelji ili neki ostali slojevi privrede koji su već dosta stradali zbog tih mera koje su ranije na šušanj su se pucalo. Otprilike, kad smo imali, a to je bio početak epidemije, tad mnoge zemlje nisu ni znale kako se boriti s epidemijom, pa je zatvaranje bila najlogičnija mera. Nije niko poznavao ovaj virus i razmere epidemije kako će se razvijeti, pa je uvedeno onih meseci po dana prvog zatvaranja. Posle toga se država manje više borila protiv toga raznim isto restrikcijama i mislim da se tu dosta ljudi iscrpalo, mislim, na privredu i na ekonomski deo društva i da sad oni prosto zaziru od toga kako će to reagovati i kako će ljudi uopšte to podneti. A država je do sad podelila te silne neke pomoći, pare i ostalo. I možda više toga nema. Kad je postalo lakše podneti 50 mrtvih ljudi dnevno nego eventualne nemire na ulicama? Pa naravno da je to potpuno besmislena dilema. Uvek se treba boriti za ljudski život i to je ono što šokira u ovom trenutku. Da prosto premijerka govori o tome da, mislim, to nije rekla, ali to je podtekst njene priče. Nema veze što ljudi umiru, više ljudi treba da se vakciniše. Ali i ta vakcinacija valjda treba da bude neka državna strategija, da nekako taj deo Srbije, a to je skoro polovina Srbije koja se nije vakcinisala, ni jednom vakcinom do sad, da na neki način njih ubedite da će im to spasti život. Vi sad imate slučajeve da prosto ljudi iz vašeg okruženja za koje ste uvek mislili da ne veruju raznim teorijama zavere, da shvatite da su oni u vašoj okolini, da oni veruju teorijama zavere tim nekim raznim mističnim pričama o vakcinama. I vi sad imate, ne znam, mi smo imali na sajtu danas, sećam se kad je preminuo glumac Nenad Nenadović,
da je neko napisao, on je na sajtu danas, na Facebook stranici, on je preminuo od komplikacija sa trećom dozom. Tako znači, uvek imate nekog ko se ubaci da smiriš. A da pritom čovjek uopšte nije primio vakcinu. Znači, vi neku sumnju. Meni se da javi Žarko Jokanović, koji je pozvao Nenada Nenadovića i kaže ja moram da reagujem i smo ga zvali. To je bilo od najčitanijih tekstova na našem portalu gde on rekao da se Nenad, nažalost, nije vakcinisao i da je to tako. I uvek imate neko ko će se ubaci da širi neku sumnju u vakcinaciju, u vakcine. Ne znam kako država može s tim da se izbori, da povede neku edukativnu kampanju, da prosto jedan deo ljudi ubedi da prestanu da veruju u te neke svetske zavere i da prosto to urade. Oni za sad pričaju samo vi morate da se vakcinišete i to je jedini način, a mi ne vidimo. A se sećaš početka kampanje kako je ona rađena? Dakle, tada smo imali ministre i političare koji su se vakcinisali. Da. Je li nam ovo danas dokaz da ljudi ne veruju ministrima i političarima? Da li je trebalo ići ka drugim javnim ličnostima koji će u narodu prosto izazvati više poverenja? Pa čujte, taj početak vakcinacije ima ljudi koji nisu učestvovali u kampanji. Neki su stavili svoje slike. Recimo, naš kolega Kesić je stavio svoju sliku prvog, drugog dana vakcinacije na Facebook i to je izazvalo jednu buru na društvenim mrežama 24 minuta i njegovim, gde su ga ljudi najčešće optuživali za to što se vakcinisao. Jedna od teza je bila da je na taj način podržao ovu vlast koja je kao nabavila vakcine, pa eto ti sad podržavaš Vučića što si se vakcinisao vakcinama koje je on nabavio, a onda i to mora da nabavi pošto je to njegov posao. Mislim, posao države je da nabavi cepiva za građane. I ja sam imao istu, moja redakcija je stavila takođe sliku nas, kod nas se skoro svi vakcinisali, ali tih prvih dana je otišlo nas 20-30, da smo mi stavili zajedničku sliku i moju sliku su takođe objavili na Facebooku danas, pa je to i takođe izazvalo lavinu mržnje, komentara, ne samo tih ljudi koje nazivamo antivakserijama, da ja mislim da to nisu svi ljudi koji neće se vakcinišu, nisu svi antivakseri, nego imaju prosto neku sumnju koju niko nije razbio o vakcinaciji. I onda su svi oni krenuli u jedan, to su stotine komentara gde oni kao kažu, eto, prodao si se, ti si sad deo elite, bla, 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 bla. I to je, ono, od početka je postao taj neki odijum prema ljudima koji su se kao vakcinisali i teli da pokažu. A koliko to da? Sad apsurdno da se eto delimo i da ovo posmatramo kroz politiku. Hoću za kraj samo da te pitam. Videla sam gospodin Žarko Trebješanin kaže oko lekara koji su članovi kriznog štaba i zaista mnogi ljudi se pitaju ako ih već ništa ne slušaju zašto ne izađu iz tog kriznog štaba ako nisu uvaženi ni njihove ekspertize ni njihovi autoriteti i to je legitimno pitanje. Ali on kaže plaše se da ne dođu na neku crnu listu. Jel deliš njegovo mišljenje da je to razlog što oni ostaju u kriznom štabu u kome sad je javno rečeno da ih niko ništa ne sluša? Pa mi imamo slučaj da postoji jedan dobar deo tih članova medicinskog dela kriznog štaba koji su u međuvremenu postali nekako deo vlasti. Evo, Darija Kisić-Tepavčević nju u martu prošle godine nije niko u širem delu javnosti poznava. Ona je međuvremenu postala ministarka za rad, socijalna i moralna pitanja. Ali oni su se nekako, reklo bi se ovako, ajde, opuštenije rečeno, malo slizali sa vlašću, ali moguće da postoji taj moment da neko ko bi sad istupio protiv onoga što odlučuje politički deo kriznog štaba, da bi on se uskoro našao na nekim u nekim ovim informativnim emisijima Pinka ili u nekim na naslovnim stranicama tabloida kao neko ko eto je želeo nešto da uradi našem društvu. Možda bi neki članovi kriznog štaba postali medicinski Đilas, mislim, ne bi se skidali sa tih... Da, dobro, čim to kažeš, jasno nam je što misliš. I za kraj, hoću da te pitam da mi prokomentarišeš ovaj tekst koji se pojavio u nemačkom Süddeutschen Zeitungu. On ovako kaže, uvenule su stare lovorike efikasne borbe protiv korone u Srbiji. To je danas zemlja sa najviše zaraženih u Evropi u kojoj vlast ne preduzima ništa jer sprema izbore. Jel misliš da je... konačan odgovor na to pitanje i na tu zbunjenost koju osjećaju brojni ljudi, zašto ignorišemo ovolike brojke i ovoliki broj mrtvih, da li ti misliš da su to izbori? Pa dobro, izbori su za 6 meseci, do tad, Bože, još to šta da se izdešava. I meni je bilo interesantno, sinoć je predsjednik Vučić
pričao, odnosno faktički se pohvalio time da pada broj zaraženih, iako oni ništa ne preduzimaju. Mislim, on to nije rekao da ništa ne preduzimaju, nego se pohvalio rekao time da pada. Da, da. I on se u stvari pohvalio faktički da oni ništa ne rade, ali broj zaraženih pada. Imaju neku čarobnu, neki čarobni štapić, pa se to tako dešava. Izbori su ovde, mislim, predizborna kampanja je ovde tokom cele godine, svake godine. Ne samo kad dolaze izbori, nego je uvek to sačunato na neke efekte koje će to imati na izbore. Ja ne isključujem da je to mogućnost zašto oni opet, ne znam, ne zatvaraju ili ograničavaju ili uvode te COVID propusnice, mada je to pitanje da će biti delotvorno. Prosto oni nemaju neko rešenje i ja mislim da je to tragedija da ljudi svaki dan umire po 50 ljudi, da je to prosto jezivo. Vi svaki dan faktički u ovoj zemlji trebalo bi da imamo dan žalosti. Tako ispada, da. A mi i dalje nemamo ni dan žalosti, a nemamo ni nadu da će ovo nekad stati ili da će neko uspeti da to zaustavi na neki način koji će biti dokaz da država ozbiljno pristupa epidemiji. Konačno, možda je najozbiljnije pristupala na početku, ali tad je bilo najmanje potrebno. Idemo na našu sledeću priču. Na Brdu kod Kranja ceo dan danas razgovarali su lideri regiona i predstavnici Evropske unije. U okviru ovog samita sastali su se i premijer Kosova Albin Kurti i predsjednik Srbije. Sastanku su prisustvovali i nemačka kancelarka Angela Merkel, predsjednik Francuske Emmanuel Macron. I kako je sam predsjednik Srbije naveo, pričali su o diplomama, o priznanju zanimanja. Prethodno je izjavio da nema iluzije po pitanju brzog ulaska Srbije u Evropsku uniju. Ono što sam saznao na IPP samitu, to je na samitu Evropske narodne partije, to je da je slovenačka delegacija, podržana od Sebastijana Kurca, predložila da se napiše u tekstu saopštenja zvaničnom i da je tu bila velika borba sa onim zemljama koje su protiv proširenja. Slovenački predlog je taj da do 2030. godine sve zemlje teritorije Zapadnog Balkana budu deo Evropske unije. Ako me pitate, ja mislim da to neće biti prihvaćeno. Dakle, ostaje noć, duga je noć, ali mislim da to evropski lideri neće biti spremni da prihvate. Ovo je veliki sastanak, pa verujem da će i Macron i Merkel želiti i Kurtiju i meni nešto posebno da poruče. Svakako ne lak dan za nas. Draža Petrović i dalje među nama. I kako gledaš ti na ove skupove koji se redovno odigravaju, a kao građani države koja je deklarativno usmerena ka Evropskoj uniji, zaista ne vidimo da se bilo šta dešava na tom putu, šta više. Slovenija je imala tu inicijativu da se odredi neki rok za Srbiju kada će ući u Evropsku uniju. To bi trebalo da bude do kraja ove decenije ili u narednih 9 godina. Međutim, vidimo, Angela Merkel je odbila da stavi neki rok. Ona je rekla, hajde da se radi na svim zahtevima koje Unija ima, pa ćemo onda da vidimo, lako ćemo o rokovima. Pa to je jedna ono konfuzna priča koja građani, ja mislim da građani više ni nemaju neku iluziju da ćemo mi ikada ući u Evropsku uniju. Ja znam od 2000. godine kada smo od 5. oktobra, koji je, mislim, čija je 21-godišnjica bila preključe ili juče. Juče. Danas je 6. oktobra, oni čuveni. Taj dan koji se nikad nije desio. Epak se desio, evo, danas je 6. oktobra. Mi stalno imamo neke datume. Ja znam da je 2000. se pričalo, bit će to do 2005. pa onda bit će do 2003. Pa svako je obećavao. I svaka vlast je imala neka obećanja, očigledno iz Evropske unije. Ako nešto ispunite i uradite, vi ćete ući te i te godine u Evropsku uniju. I to bi bilo interesantno napraviti. Sad ste mi dali ideju neki članak koji su sve to bili datumi od 2000. godine. Ja mislim da tih datuma ima sigurno više nego godina koliko je prošlo od osvajanja demokratije, ako računamo u to 5. oktobar. A šta bi rekao, kako tu leži ta odgovornost? Jel oni nama zamazuju oči tim datumima ili pak opet s druge strane, sa ove strane se ne ispunjavaju ti uslovi? Šta je? Najviše je bilo toga što se s ove strane ti uslovi nisu ispunjavali, a vremenom je i Evropska unija se promenila i ona više nije ona ista Evropska unija koja je bila pre 21 godinu kada smo mi konačno rešili da uđemo u Evropsku uniju. Pre toga nismo želeli da to radi, nisu žele vlasti. Ove vlasti posle 5. oktobra jesu, ali Evropska unija se menjala, znamo kakvih je sve ona potresa imala. I mi smo ostali nekako opet ona crna rupa, što je govorio predsjednik Tomislav Nikolić, neka crna rupa, ali on govorio to u drugom kontekstu.
Evrope, zajedno sa ovim okolnim zemljama, mislim, Bosnom, Makedonijom, koja i dalje je na nekom ledu i dalje ta priča je... Ja mislim da ljudi na to gledaju kao neko zamajavanje i možda zato postoji sve više tih nekih ekstremnih grupacija koje su ono za neke druge srpske integracije ili za prosto suverenizam i tako dalje. Da. Sad sam htjela da te pitam nešto što ste vi objavili u današnjem izdanju novina, ovako se kaže prema saznanjima danas. Jeli, najavljujete mogućnost da Narodna stranka ipak pozitivno odgovori na ponudu dela opozicije s kojima su nekada činili Zajedno za Srbiju oko ove platforme za izlazak na izbore. Mislim, sad te pitam za tvoje lično mišljenje. Jel misliš da će to da se desi? Jel misliš da će se stvoriti taj jedan zajednički blok koji će nastupiti na proleće, na izborima, koji god izbori budu? Pa ako ima i malo mudrosti među tom srpskom opozicijom koja je mnogobrojna i koja je podeljena tako mnogobrojna, mi smo uvek imali nesreću sa time mnogobrojnim koalicijama tipa DOS-a, mislim, koja je doduše bila monolitna dok nije došla na vlast, onda se je raspala. Ja se toga i bojim da se ovde, mislim, očigledno između Vuka Jeremića i Đilasa postoji neki animozitet poslednjih meseci, možda i pola godine, to oni ne kriju. I druge opozicione stranke iz tog Saveza za Srbiju, pa kasnije Zajedno za Srbiju, su takođe se, mislim, napravile otklon jedne od drugih. I meni se čini da je možda bolje da oni naprave nekih više kolona koje bi bile nekako ideološki profilisane, pa da tako izađu na izbore, možda bi tako izveli više ljudi koji možda u nekim konstelacijama glasali bi za Vuka Jeremića, ali ne bi za Đilasa i obrnuto. Mislim, navodim njih dvojicu zato što je to bilo pitanje, ali ima uvek ljudi koji ne bi glasali za nekog iz te koalicije, mada ta motivacija pred izbore je najbitnija. Ja mislim, ako vi imate dobre kandidate za ključna mesta u državi, recimo ovde u ovom slučaju bi recimo teo dobar kandidat za gradonačelnika Beograda koji bi imao motiv, mislim, on neće učestvovati na izborima i dalje nije taj sistem, ali ako bi imali nekog ko bi motivisao građane da izađu i koji bi nekako podelio te razne polove u opoziciji, razne ono struje, a koji bi verovatno bio neka polustranačka ili nestranačka ličnost, ja mislim da bi onda motivacija građana bila da izađu na te izbore i da nekako sruše bar od Beograda ovu vlast, da se uše, da je pobede i da nekako tako krene. Ovako, mislim, suviše ima sujete i nesuglasnosti. Mislim, opozicija je delovala pre dve i po godine kao jedna snaga koja, kad su bile one šetnje koje nešto može da uradi, i delovali su kao ljudi koji su se složili, koji su se slikali po kafanama, sećam se Boško, Sergej, Đilas, Vuk i ne znam koje su bile na tim slikama, a onda su polako počeli da se raspadaju i sad su raspadnuti nego ikada ranije, a to je 6 meseci pred izbore. I prosto mi imamo nesreću sa tom opozicijom, mislim mi, ovi građani koji glasaju za opoziciju imaju nesreću sa opozicijom koja nikako da nađe sebe. Da, a da li će oni u suštini, Dražo, morati da prevaziću te dečije bolesti? Ja te sada slušam i sve to o čemu pričaš, pa verujem da svaki odrasli čovek u svojoj okolini na poslu može da ima ljude koji vole ili ne vole, ali da li je to važno kada postoji posao koji mora da se uradi? Je li tako? Je li postoji luksuz uopšte za razmišljanje ovog volim, a onog ne volim? Pa, hoću da kažem, nisu to više dečije bolesti. Ne postoji... Dobro, dečije stav. Ne postoji ovaj format opozicije od 5-3 godine. On postoji već duže vreme i on nikako da se... Mislim, prosto prvo ima previše tih stranaka i tih nekih pokreta i previše ima sujeta kad se god pojavi neko novi, pa onda tog novog napadaju ovi. Mislim, to pričam sad o ovoj priči sa Ćutom, koga odmah napada ovaj deo, politički deo opozicije, pošto je on sad van politički. Pa onda imate non-stop neke zađevice, svađe, oko nekih benignih stvari. Mi prosto ne znate šta će se desiti ako ti ljudi
osvoje vlast, da li ćemo imati onda veće razočarenje što će se oni posvađati čim dođu na vlast? Oni moraju da nas uvere da će oni napraviti jedan blok ili jednu koaliciju koja će, kad dođe na vlast, nešto uraditi i neće se posvađati posle 15 dana kao što je svojevremeno uradio DOS i kad je počeo u stvari raspad tih post-petooktobarskih ideala kad su oni svi krenuli na svoje strane i svako vodio svoju politiku. Dobro, idemo sad na jedan blok koji stoji poprilično uniformno još uvek, čekajući tužilaštvo, tako se zove trenutna faza slučaja Siniša Mali i 24 sata. Hoće li se tužilaštvo... Stana. U pravu su 24 sata. 24 sata, tako zove ovo emisiju Kesićevo, to je u stvari 24 minuta. 24 minuta. I pričamo mi ipak o stanovima. Da li su 24 ili 1, kako ministar Mali kaže. Dakle, hoće li se tužilaštvo oglasiti? Hoće li ono pokrenuti postupak? To zanima mnoge, ali odgovora za sada nema. Ime Siniše Malog ovih dana sinonim je za tužilaštvo. Tačnije za dilemu hoće li on i afera čiji je deo postati zanimljivi i toj instituciji. Za sada nisu, a njegovi bliski saradnici znaju to i da objasne. U tom tekstu čak piše: banka preuzima hipoteke, banka je glavni poverilac, banka prodaje stanove. Samo da hoće da pročitaju, pa im je jasno. Ali kad se neko pravi, pa neće pročitati, tako da uobičajene politički napad i ništa više od toga. To je laž ili pogrešna interpretacija slučajno ili namerno. Ali ono što mi je zanimljivo da podvučem je to što se radi o 2012. godini uglavnom. 2012. godini kada Siniša Mali nije imao političku funkciju. I dok se sa pravnog po starom šablonu priča preselila na politički teren, tužilaštvo se ne oglašava. Na naše pitanje upućeno Višem javnom tužilaštvu da li postoje elementi za pokretanje postupka protiv ministra finansija, do emitovanja priloga nije stigao odgovor. I ova nova otkrića, objavljujući zvanična dokumenta iz prirodnih registara, pokazuju da tužilaštvo svojevremeno nije posvetilo dovoljno pažnje tom predmetu i tom slučaju i da je ostavilo rupe i ostavilo prostor. Sa ovom vremenskom distancom se pokazuje da bi odluka tužilaštva bila možda i drugačija, da je tužilaštvo savesnije obavljalo svoj posao. Sa druge strane, postavlja se i pitanje kolika je u celoj priči bitna činjenica da Uprava za sprečavanje pranja novca potpada pod Ministarstvo finansija. Šef Uprave za sprečavanje pranja novca je praktično Siniša Mali. On je nadređen direktor uprave, a direktor uprave postavlja vlada. Pa bi praktično sada svi službenici koji su hijerarhijski niži, odnosno kojima je nadređen Siniša Mali, trebali da se bave tokovima novca i da ispituju poreklo njegove imovine, odnosno njegove transakcije. Na osnovu tih rezultata bi tužilac trebao da donosi dalje odluke. Ja nisam optimista da će se to desiti. Za razliku od Srbije, u Crnoj Gori Pandorini papiri doprineli su da tužilaštvo otvori predmet protiv Mila Đukanovića. Ipak... njih je samo interesovalo dakle ko je procurio ta dokumenta. I to je ono što ja očekujem da će se i sad desiti. A u tužilaštvu ne da nema odgovornosti, nego ti ljudi dalje napreduju. Oni su desne ruke gospodina Katnića i sad od njih treba da očekujemo da urade nešto u slučaju potencijalno skrivene imovine gospodina Đukanovića i tajnog trasta. Filip Vidojević, Televizija Nova. Draža Petrović i dalje među nama. I ministar Mali, verujem da se to video juče, je rekao ovde u pitanju u stvari napad na Vučića, ali još od početka i od dolaska SNS-a na vlast smatralo se negde da je Vučić kao teflon, da se na njega ništa ne lepi od ovih afera, da kada on kaže sve je u redu, da se njemu veruje. Tebe hoću danas da pitam, dolazi li tome kraj? Zato što tih afera je toliko danas da stoji to pitanje da li je njegov autoritet sada dovoljno jak, da je dovoljno da on kaže sve u redu, to je laž i da mu ljudi poveruju. Pa te afere uvek isplivaju iz nekih izvora koji nisu iz tih državnih ili prorežimskih medija. Mislim, isplivaju iz Krika, iz ove međunarodne... Sad ne bih mogla da ponovim kako se zove ta organizacija koja je organizovala istraživanja. I sa kojom je Krik sarađivao na svemu ovome. I uvek dođu sa neke druge strane i onda uvek to je zgodan način da oni kažu da je to napad na našu zemlju i na našu vlast, a posebno naravno na predsednika Vučića. Problem je što u ovim državnim medijima nema priča o tome, osim što ima odgovora na te priče. Znači, gledaoci Pinka, verovatno, a čini mi se delimično i RTS-a, nemaju
ukoliko ne prate druge medije, baš sliku šta je bilo sa tim stanovima Siniše Malog. Ali znaju da nije bilo. Ali znaju da to nešto nije bilo i da to neko namešta Vučiću ili Malom ili nekom drugom, ali sad u ovom trenutku Malom i Vučiću. I to je, mislim, jedna priča koja, ono, prosto njom treba više da se bave državni organi koji su zaduženi time da se bave, kao što kaže advokat Ninić. Tužilaštvo bi to trebalo da razreši i da kaže da li je KRIK u pravu. KRIK ne mora da bude u pravu, KRIK je jedan istraživački portal, nije tužilaštvo, ali tužilaštvo je to koje treba da se bavi raspetljavanjem afera. Tužilaštvo je time, kao što znamo, retko kada bavi. Posebno kada su u pitanju ovi visoki državni funkcioneri, odnosno ljudi od poverenja predsjednika države. A Mali je jedan od ljudi koji je najbliži Vučiću i jedan od onih za koga je on rekao da ga neće dati. Da, Dražo, ali u kom momentu on počinje da menja taj svoj stav i u kom momentu ovakve stvari počinju da nanose političku štetu? Jer pretpostavljam da je to taj trenutak kada će do neke reakcije doći. Kada ti ljudi postanu veći balast nego što jesu korist. Pa njima to nanosi političku štetu, ali nanosilo bi im političku štetu u stvari da ste živite u državi gde svi mediji izveštavaju o tome i gde vi kao konzument medija možete da dobijete jednu, drugu, treću stranu i da izvučete zaključak da li je to tačno ili nije, makar kao prost gledalac televizije ili čitalac novina ili pratilac portala. Vi ovde nemate takvu situaciju, nego imate dve te medijske armije, čini mi se armije, ne bih nas s ove strane nazivao nekom armijom, ali imate dva medijska pola i ovaj pol samo demantuje i traži zavere koje su iza kojih se krije neke sile koje napadaju Malog. Naravno, tu se odmah nađu neke strane službe, neki ljudi koji su neprijatelji ove zemlje, Đilas. Ali ja mislim da bi tužilaštvo trebalo baš zato da istražuje i Đilasa, ako ga oni optužuju, pa da mi znamo da li je Đilas, mislim, Đilas verovatno nije, jer to je već dostiglo nivoe neverovatne propagande, da oni stalno govore Đilas, Đilas, Đilas je ovo, Đilas je ono, mislim, govore da je danas Đilasov, ja mislim, pouzdano znam da danas nije Đilasov, niti je nikad bio Đilasov, ali nek istraže sve to i nek dokažu da li je Đilas lopav ili nije. Tako treba dokažu i da li je Mali lopav ili nije. Mislim, to svakog treba istražiti. I mene treba istražiti ako se pojavi nešto zašto neko tvrdi da treba istražiti. Ali to se ne dešava i prosto to služi za medijski rat koji vodi država preko tabloida i koja će sada kaže, eto, to je sad neki međunarodni konzorcijum istraživača iza koga stoji ne znam ko, Pera, Mika, Laza, neke zle sile. I uvek se to završava na priči bla, bla, bla i onda ta afera opet ode negde u zapećak, dolazi neka nova afera, onda opet nalazimo šta je dobro, KRIK nam obećava novu, obećava nam se ime još jednog aktuelnog ministra. Je li bi tipovao možda za nas ovaj... Pošto smo mi u redakciji već otvorili internu kladionicu. I ko je kod vas? Pa, ne mogu da ti kažem. Da nije neki ministar za inovacije. Za inovacije, a? Da. Dobro, ajde, javit ćemo ti. U stvari saznaćemo kad KRIK otkrije ko je u stvari od nas u pravu. I onda pogledamo u Crnu Goru. I onda vidimo da je jako brzo došlo do reakcije tužilaštva i da je predmet otvoren. Jeste. Pa Crna Gora je očigledno malo demokratskija država od nas, iako je Crna Gora nekako... Mada samo sad imate opet, naravno, vladu koja nije... Imate vlast koja nije monolitna, nego imate Mila i imate vladu koja nije Milova. Pa je možda to razlog toga što se desilo, ali jeste dokaz da u Crnoj Gori to mnogo demokratskije funkcioniše nego kod nas. Je li stvari tako vlada? Sad ti kažeš, to mi je zanimljivo, kažeš vlada koja nije monolitna. Mislim da smo i zaboravili kako to izgleda. Vlast koja nije monolitna, mislim, da. Da, ali i vlast i vlada kod nas je apsolutno monolitna. Da li jedino kada postoje jasni i jaki polovi, u stvari može da se priča o istinskoj demokratiji i o tome o čemu nam govoriš sve vreme? Radi svoj posao, jer će imati pritisak sa obe strane. Pa ako vi imate uvek neke dve struje u vlasti koje mogu da kontrolišu jedna drugu i prosto da se plaše jedna druge, čini mi se, pre svega,
onda možete imati i demokratske društvo. Ako imate jaku i opoziciju u zemlji, vi onda možete imati mnogo slobodnije društvo, zato što će se vlast uvek plašiti jake opozicije. Kad imate slabu opoziciju, onda imate vlast koja može da radi šta hoće i koja je prosto i napravila državu u kojoj je opozicija toliko slaba i ono prokažena i tako dalje. Dobro, imamo još jednu temu za tebe. Osim Pandorinih papira, ono o čemu se danima priča jeste slučaj Predraga Koluvije. Novi detalj je da je nakon Dubaja predsjednik sada u odbranu Koluvije stao i iz Ljubljane. Kaže da neko zarad političke karijere uništava živote i dodao je da će zbog toga nadležni uraditi svoj deo posla. Ako tako histerično reagujete na nešto što je toliko očigledno, dve godine svakoga dana vodite najbrutalniju kampanju neistina. Dve godine svakoga dana, bez izuzetka. Ja sve vas da pitam ovde. Ne mora niko da misli kao ja. Ajde, kažite mi, ko Boga vas molim, šta imate oko Jovanjice da zamerite? Šta to? Šta smo mi tu radili loše? Kakve veze imamo s tim? Osim što su hteli nevine ljude da optužuju i to vršeći pritisak na Koluviju da to kaže. I on bi danas bio slobodan kao ptica, bio bi junak, samo da je pristajao da laže. I to svi znate da govorim istinu. Svima je sve jasno. Hajmo ovako da stavimo stvari u jednačinu. Da je Koluvija, kao što kaže predsjednik, pristao da laže, zašto bi to promenilo ono što se dešavalo na samoj Jovanjici? Dakle, govorimo o proizvodnji marihuane i zašto bi to promenilo bilo šta vezano za optužnicu Jovanjica 2, a to je sprega državnih bezbednostnih organa vezano za ovaj slučaj? Dakle, ima li logike u ovome? Pa nema, mislim, nema nikakve logike. Ja sam baš pisao jednu kolumnu kad te izađe sutra, u kojoj sam karikirao onu, ako ste gledali ovaj razgovor Đuke i Koluvije, ta cela priča, cela taj podcast, ili kako bih to mogao se nazove, emisija, počinje sa pomaže Bog. I u stvari je Koluvije prvi čovjek koji je dokazao da Bog možda ti pomogne ako duboko veruješ u njega. Mislim, i Bog mu je pomogao i počeo da ga brani. I ja mislim da je to u stvari tajna. Kad kažeš Bog, misliš na... Pa na Bog. Na jednog što liči. Tako. Mislim, cela ta priča je potpuno neverovatna. Da čovjek koji je ležao dve godine u zatvoru i optužen za, ne znam, kako su to nazivali, najveća plantaža marihuane u jugoistočnoj Evropi ili u Evropi, je bitno. Sad u jedan put ode da svom advokatu da intervju. Mislim, poznato je da svaki advokat će da brani svoga klijenta, pa makar ovaj bio desetostruki ubica, mislim, i onda posle toga kreće odbrana iz vrha države tog čoveka zato što je on ispričao neku priču. I nismo mi mnogo verovali ni ono kad su Velja Nevolja i onaj njegov kompanjon pričali da je Vučić i Vulin i ne znam koji još su bili u sprezi sa njima, zato što prosto svaki optuženi za nešto se brani pomoži da laže. To je jasno. Možda i Koluvija to u ovom trenutku radi i čini se da to radi, jer ta priča od jedan put isplivava i mi je ne znamo je do sad. On je nju ispričao tek kad je izašao iz zatvora i rekao i uzvratio Đuki sa ono, pomaže, kad mu je rekao pomoć Bog. I eto, dešava se i čudo. Hoće pomoći Bog i Nebojša Stefanović u ovom slučaju? Pa mislim da on tu neće dobro da prođe, ali nek postane malo veći vernik, pa će i on, eto vidite koliko ima ikona ovdje u ovom studiju, nek postane veći vernik, fali samo jedna. I onda će i njemu Bog da pomogne. A kaži mi, sada bez šale, ponovo je ovo sve vratilo u fokus, ne samo Nebojšu Stefanovića, vratilo je u fokus taj njegov famozni kabinet koji je svašta radio, nego nikako da vidimo dokaze za to. Od prisluškivanja predsjednika pa do evo ovih činjenja ili nečinjenja kada je Jovanjica u pitanju. Šta misliš šta će da se desi? Zato što, evo, i iz Dubaja smo rekli za dva dana ćemo objaviti mi tu šta se sve dešavalo. Šta misliš šta će da se desi? Šta će se desi sa Stefanovićem ili sa celom ovom pričom? Sa Stefanovićem, sa pričom, sa kabinetom. Hoćemo mi saznati uopšte ko je tu i šta radio? Pa najlogičnije bi bilo opet ono što smo pričali u slučaju Mali, da to neko istraži i da mi saznamo da li je to tačno ili nije. Za sad opet imamo obećanje da će tu svakakvi ljudi ići na poligraf. I poligraf je, to smo već 100 puta utvrdili, postao ovde važniji od tužilaštva, sudija, istražnih sudija i svih ostalih koji se bave procesuiranjem
optuženih za razne stvari. Mislim, šta znači poligraf? O to treba da neko istraži i da kaže je li taj neki čovjek koga je imenovao Koluvija njega ubeđivo da nekog optuži, odnosno predsjednikovog brata i predsjednika i ne znam koga sve ili nije. Mislim, to je jednostavna stvar. Tužilaštvo pozove sve te ljude i oni to kažu. Ali ovako je valjda lepše da to traje jedno mjesec dana i da mi shvatimo da razni ali i vrane napadaju našeg predsjednika i njegovu familiju. Dražo, mnogo ti hvala što si bio danas. Hvala. Nadam se da nisi bio histeričan. Pa nisam ja uopšte histeričan čovjek, ovako vidiš što sam kontrahisteričan. Kontrahisteričan, hvala. Hvala najljepše. Draža Petrović je bio naš gost. A posljednja vest stiže iz Berlina. Lider socijaldemokrata Olaf Scholz je objavio da je postigao dogovor o preuzimanju mesta nemačkog kancelara, to javlja Associated Press. On je saopštio da sutra počinju pregovori o formiranju takozvane semafor koalicije. A ubistvo porodice Đokić iz Aleksinca je tema o kojoj Srbija bruji već nekoliko dana. Ko ih je ubio? Zbog čega ih je ubio? Na koji način se sve to dogodilo? I mnogo je onih koji postavljaju takva pitanja, ali mi se pitamo kako to da je smrt postala najtraženija roba? Porodica ubijena zbog duga. Prodaja kuće Đokićima je došla glave. U kolima nosio 200.000 evra. Novi trag, istraga o surovoj likvidaciji porodice Đokić iz Aleksinca. Ovako izgledaju naslovne strane srpskih novina. I to samo danas. Na mrežama zvuči još strašnije kada vas pozovu da lajkujete za više informacija. Ali zbog čega uopšte moramo da znamo sve detalje ovog ili bilo kog drugog ubistva? Ne bih rekla da mi moramo da znamo sve to što nam pre svega tabloidi i tabloidne televizije plasiraju. I to je zapravo jedno u velikoj meri nepoštovanje kodeksa, nepoštovanje žrtve. Znači vi imate i u pravilniku REM-a celo jedno poglavlje koje se odnosi na poštovanje dostojanstva žrtve za elektronske medije, u kodeksu takođe, i to je zapravo izveštavanje koje je protivno pravilima struke. Postavlja se i pitanje kako smo uopšte kao društvo došli do toga da gotovo nekrofilski uživamo u konzumiranju crne hronike. Crna hronika privlači dosta pažnje u psihološkom smislu, možda zbog toga što je dobro da se to desilo nekom drugom, a ne meni ili nekome koga ja volim, dobro po znacima navoda. Jel tako nekako stičemo osjećaj da je s nama sve okej. Međutim, upravo zbog te izražene potrebe psihološke ka crnoj hronici, mediji bi trebalo da budu ti koji to regulišu i kontrolišu i stavljaju nekakve zdrave okvire, zna se na koji način se izveštava o smrti. Vredi podsjetiti se i slučaja ubistva pevačice Jelene Marjanović. Ovu priču mediji razvlače punih 5 godina, a misteriozna ubistva dobro dođu i kada treba skrenuti pažnju javnosti sa drugih tema. To svakako se dešava, da se neke priče podigne se vidljivost tih priča, da bi se možda neki procese koji su bitniji za društvo zataškali i prošli neopaženo. Znači, to nije nepoznata tehnika, to je zapravo manipulacija građanima. Gde je onda granica? Publici nikad neće dosaditi. Pogledajte u poslednjih 20 godina u što se pretvorila medijska scena, mislim na televizijsku medijsku scenu, recimo sa uvođenjem reality show programa koji, kako se jedan završi, počinje idući, koji je sve ogavniji, sve besprizorniji i sve skandalozniji. To je gledano. Dakle, potreba postoji zato što je potreba kreirana od strane medija. Tomin dodaje da se zaboravlja i na povredu dostojanstva porodica žrtava, koje doživljavaju retraumatizaciju svakog dana kada izađu na ulicu i prođu pored trafike. Marko Novičić, Televizija Nova. Ima li kraja bespravnoj i neplanskoj gradnji u Srbiji? Situacija sa terena nam govori da nema. Iako nelegalna gradnja cveta, na snazi je novo srpsko urbanističko čudo koje se zove fenomen uskih zgrada. Beograd je svet, bio je slogan 90-ih prošlog veka. Međutim, i u 21. naš glavni grad ne zaostaje za Londonom, Amsterdamom, Njujorkom, bar kada je reč o arhitekturi, ali doduše na jedan čudan način. Primer beogradskih tankih zgrada našli smo kod okretnice autobusa 20 na Zvezdari. Ova neplanska gradnja, ovde nema građevinske table, nema ničega.
Ovo je bilo mesto porodičnih, ono, stambena niža gradnja. Ovde iza nas vidimo objekte ogromne, ono, gabarita koje je potpuno, ono, bez infrastrukture, trotoara nema. Jednostavno, grad se pretvara i u uže jezgru Kaluđericu. Gde je ovde građevinski inspektor da zatvori gradilište? Gde je policija da privede sve te silne ljude koji nelegalno zide? U ovom trenutku u Beogradu imate više od 1000 gradilišta koje su otvorene. Na većini gradilišta se ne poštuje zakon. Nameće se pitanje odakle nekom ideja da započne ovakvu gradnju. Postoji li ikakav plan ili se objekat gradi kud ga livada nosi? Pa ideja je odatle što ne postoji sistem. Dakle, svako može da gradi kako želi, a ne postoji kontrola toga kako urbanističko planiranje izgleda u Beogradu, u Srbiji pogotovo. Zato se dešavaju te pečurke svuda okolo i raste i kapital zapravo diktira kako izgleda naše okruženje. Pošto kod nas sistem funkcioniše tako da ko ima novac, taj nameće pravila igre, mi sad svedočimo jednom vrlo kaubojskom odnosu prema razvoju grada. Najezda čudnih građevinskih poduhvata nije fenomen samo Beograda. Neplanska i prekomerna gradnja ne zaobilazi ni srpske planine, pogotovo Zlatibor, koji pred navalom betona velikom brzinom ostaje bez zelenih površina. Ova građevinska mafija, alavi, bahati, primitivci menjaju te građevinske planove po roku od samo par godina. U jednoj ulici se izmeni plan, pa imate zgrade koje su visoke 4 sprata, druge su visoke 6, pa novim planom su sada visoke i 8 spratova. Ako imamo primer da je bivši predsjednik Republike nelegalno gradio na Savskom nasipu, onda je to meni najdirektniji signal kako u stvari građevinski sektor funkcioniše u Srbiji. Nažalost, jeste vrlo često praksa da se objekat legalizuje nakon što je rađen, a sada svedočimo i dodatnom fenomenu, a to je da čak i kada građevinska inspekcija uruči izvršenje o rušenju, da to ne stupi na snagu. Odgovor zašto se bespravni objekti ne ruše možda leži u posljednjim podacima Republičkog geodetskog zavoda, prema kojim 84% prometa nekretnina u Srbiji se vrši gotovinom. Đuro Svilar, Televizija Nova. Snimak prelaženja pruge i pored spuštene rampe na pružnom prelazu u Vreocima kod Lazarevca, na kome se vidi da je vozač samo pukom srećom izbegao tragediju, je zaledio gledaoce. Ali nas je još jednom naveo da se zapitamo kolika je odgovornost pojedinca, a kolika nadležnih. Novi snimak bahatog prelaženja pruge još jednom je podsjetio na pojedinačnu neodgovornost u saobraćaju i postavio pitanje gde žurimo. Prethodne dve godine, pošto ova godina još, da tako kažemo, nije završena, imali smo negde u proseku između 40 i 45 vanrednih događaja, odnosno nesreća na putnim prelazima. Naravno, nisu sve bile sa tragičnim ishodom. U prethodne dve godine i u ovoj godini, znači evo, u 9 meseci ove godine, 10 osoba je izgubilo život i sve se to uklapa u one pokazatelje i one parametre da je u gotovo 100% slučaju uzrok toga nepažnje i neodgovorno vožnja vozača drumskih vozila. Samo u poslednjih meseci i po dana desilo se nekoliko nesreća na pružnim prelazima širom zemlje. Ipak najveća nesreća, ona u Donjem Međurovu kod Niša, i dalje se pamti. 2018. godine prilikom sudara voza i autobusa poginulo je 8 osoba, dok je 28 lakše ili teže povređeno. Svake nedelje imamo neku fotografiju da se rampa nije spustila ili da pružni prelaz ne radi kao što treba, bez obzira što su, ja mislim, pre dve godine instalirali, barem po, ako je verovati, Železnicama Srbije, instalirali su video nadzor, tako da svaka rampa mogu da je prate u realnom vremenu preko videokamera. Saobraćajnih nezgoda najviše je bilo na prelazima koji su osigurani saobraćajnim znacima, 71%, dok je 20% nezgoda zabeleženo na prelazima koji su osigurani polubranicima i svetlosnom signalizacijom. Sam recept, dakle, rešenja nije jednostavan, dakle, moramo raditi na što većem broju putno-pružnih prelaza koji će biti automatizovani, ali, kao što sam rekao na početku, i na edukaciji vozača kada su branici, odnosno polubranici spušteni, onda treba sačekati da voz naiđe i da proće. Da nije sve u pojedinačnoj odgovornosti, pokazuju brojni snimci na kojima voz prolazi iako je rampa podignuta, ali i izveštaj revizorske agencije, prema kom čak 78% pružnih prelaza nema sisteme za automatsko upozorenje.
Moram da napomenem da ni jedna evropska železnica nema sve putne prelaze obezbeđene rampama. U prethodne tri godine i nešto duže, 25 putnih prelaza je obezbeđeno, znači pre toga nisu imale rampe, sada je postavljena savremena sigurnosna oprema. Naravno da to je daleko od onoga koliko bi bilo potrebno ili koliko je dovoljno da se podigne nivo bezbednosti na najviši nivo, ali evo ponavljam da se radi koliko je god moguće. Kao krajnje rešenje, iz Železnica Srbije najavljuju denivelisanje pružnih prelaza nadvožnjacima i podvožnjacima, a koje će doći modernizacijom železnica koje je, kako kažu, u toku. Milena Prodanović, Televizija Nova.